Ja sam bukvalno njihova onako savest, idem za njima i govorim im sve ono što oni rade, koliko god oni bežali od toga, ne mogu da pobegnu od mene i onda ih ja stalno podsjećam kakvi su to oni. Niko ne voli čuti istinu. Nominovana sam verovatno zbog celokupne situacije u kojoj sam se trenutno našla vezano za Nenada. Nominovana sam zato što me dosta ljudi ne podnosi u kući. Možda zato što ne mogu da provalim ko je s kim u kakvom sukobu i onda sam okej sa dosta ljudi i onda nekako možda pravim neke provokacije da nisam ni svesna toga. Pa volela bi da ostanem, da, kad sam već došla, što ne bi ostala. Mislim da imam šta da kažem i mislim da, i, da ovaj, ima oni koji treba da idu pre mene. Volela bih da ostanem, naravno, zbog Nenada. A, volela bih da ostanem, naravno, momak mi je tu. Naravno, pa volela bih da ostanem, dosta ljudi, dragi je tu. Najviše mi fali od materijalnih stvari, mobilni telefon, fen, a ovako ljudi, deca i pas. Pa najviše mi fali putovanja, sloboda, to je to. Najviše mi fali pozitivne energije. Pa iskreno, ajde da kažem, moje, ali i ne fale mi nešto. Pa kad sam proglašena, kad je došao Milo Milošević i kad je rekao da sam podelila najjači budžet do sada. Najuzbudljiviji trenutak u eliti, možda bi novogodišnji praznici i Božić. Najuzbudljiviji trenutak, elitovizija. Pa bilo je više, elitovizija, one predstave, nedelja ona sa ovim igrama što smo imali i tako. Mi, ona je moja koleginica, imam lepo mišljenje o njoj. Inače je devojka od mog kolege druga Ša. Tako da ovaj, baš lepo mišljenje imamo mi oni. Iako smo imali neke razmirice, što se tiče Teodore, bebicina devojka, dobre smo, baš smo dobre. A što se tiče Vivian, ne znam šta bih rekla, stvarno. Mišljenje o drugim nominovanima nikakvo. Pa skroz korektno mišljenje o nominovanim učesnicima. Po korektnim smo odnosima. Volite se i neka neko voli vas. Volite nekog i neka neko voli vas. Poruka gledalcima, glasajte za mene, ljubim vas i volim Teodora. Pozdrav svima. Poruka gledalcima, ne želim da idem kući, želim da ostanem i to je to.